2 sata je 15 minuta, razbijamo malo ovu prolećnu ili da kažemo predprolećnu monotoniju dobrom muzikom. Alcazar, Crying at Discotek, danas krajanja. Danas plakanja apsolutno nema. Vojno! Dakle, teške cipele, stara izvršena uniforma, prljanje u blatu, kamufliranje po nekim žbunju, po nekom žbunju i trčanje po nekim raznim planinčinama. A, to je bila vojska, JNA je bilo čudo. Prva asocijacija većini ljudi, ja ne znam da mi verujete, ali nije komandant, nego ono druženje uz vatru, bežanija, da se nađete sa devojkom, ali možda ne ni to toliko, koliko je jedna specijalna, krupna i bar pomalo brkata žena. Ajmo, ajmo, ručak, ručak! Pričate vi šta hoćete, ali bolji pasulj nijedan muškarac u zemlji nije jeo nego u JNA. A šta su kuvari stavljali u taj pasulj i otkud on tako poseben? A, pa mi smo i šargarepe i mnogo više peršune bibera turali nego danas. I koliko prosječno muškarcu treba vremena da odvoji da bi ovakvu pasulj spremio? Pa ako ti veš, 2-3 sata ti računaš duplo više i nema greške. Dakle, detaljne recepte iz JNA sada možete da vidite i na netu, a za sve nas koji želimo da se okušamo kao kuvari i koji želimo da se malo vratimo u neko drugo vreme, dakle, to je stvarno dobra stvar i sve recepte imate i kod nas na Face strani Gradski 102. Ako nas niste dodali, evo, možete to da uradite upravo sada.